Denis Kadrić, rekli smo, dolazi nam iz Slovenije, iz Velenja. Tu je njegov... Šta? Brat. Kakav? Ko je stariji? Pa nemoj se. A? Pet. Pet minuta. I ti si? Stariji brat, 4 godine. Stariji, 4 godine. Pukni srce. Ja bi da se smeje, al mi tuga ne da, jer svaka me zora posjeća na nju. Na kome je srcu samo Santa Veta, a svaki me kona. Ovaj samo Mileta tera, ali on to peva neko grešu svoje. Na kome je srcu samo Santa Veta, a svaki me korak odvodi ka dnu. Sve je skinuo kako treba. Pukni srce, jednom stani, predugo sam na mukama. Pukni srce i ljubav ne prosi. Pa nek umre muka vani, s njenom slikom u rukama. Ako duše ima, na njoj nek me nosi. Delo je da je u pesmi, ali delo je kao da ima neke treme, malo to da ga je optereti ovaj krug, a? Ne. Pukni srce, jednom stani, predugo sam na mukama. Pukni srce i ljubav ne prosi. Klub nije, pa tačan bre! Jeste uga, klub nije! Muka fani, s njenom slikom u rukama. Ako duše ima, na njoj nek me nosi. Dobro, hvala Denise. Idemo na kandidata broj 2. Jasmin Šekić, dolazi nam iz Brčkog. Treba nam nedelju. Šta da kažem ocu kad me pita? Gde sam, s kim sam, kako sam, šta radim? Šta da kažem, šta da slažem sad, a da ga ne rastužim, da mu bol ne pričinim. Lepo. Šta da kažem majci, što me nema, da se javim u dom, da joj svratim. Šta da kažem, šta da slažem sad, a da je ne rastuži, da joj bol ne pričini. Nedelja i svi ste tu, sve podseća na sreću. Nedelja, a više vas ja zagrliti neću. Nedelja i svi ste tu, a mene s vama nema. Daleko negde sam, na put bez povratka, baš sil se sada sprema. Dino, bravo, hvala Jasmine, čuli ste njegovo prvo izdanje. Vraćamo se ponovo do kandidata koji nastupa na poziciji broj 1, Denis Kadrić. Kilo dole, kilo gore, sve jedno, u proseku sarma. O glavi do pete si, o, o, odlična. Tako divlja, baš si seksi, a misliš da si obična. Naježim se, krmi vri, da, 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 da. Nisi toga svesna ti, sa srce si nezgoda. Baš ti lepa, šta ti pali, ma, sve i da ti fali. Do poske me pali, ne fali ti ništa baš. Imaš sve što meni treba, da ne ti poneba. Baš ti lepa, šta ti fali, ja, boj to je mane, sa sreće tri strane.
lake malo poskočice. Pa vidi se. Više nego one, nego ove balade, da kažem. Očigledno je. To je i na njegovoj strani. Pravi atmosferu. Baš ti lijepa šta ti fali, ma sve i da ti fali, dok se me fali, ne biti ništa baš. Imaš sve što meni treba, da letimo ne da, baš ti lijepa šta ti fali, ja volim tvoje mane, sa sve četiri strane, ne fali ti ništa baš, ali da postaneš moja, eto to ti fali. Hvala Denise, ponovo idemo do kandidata pod brojem 2, Jasmin Šekić. Čudna jada od Mostara grada, izborna pesma. Znači nešto brži ritam i za kandidata broj 2. Čudna jada od Mostara grada, sve odvanim pa evo do sada. Šansu po zvezdama Granda i on. Kakav alhamon voda ga odnijela, zbog njega si bilo voljela, zbog njega si mlada voljela. Mila ma, jedan, dva, pet, četiri. Ako je to to, onda i da objavimo da u ovom trenutku niko nije direktno prošao dalje. Četiri. Denis ima 5 glasova stručnog žirija, dok je Jasmin osvojio 4 glasa. Dakle, tu ste negde, momci, glas razlike, ali vidjet ćemo. Prema komentarima i naravno prema produkciji koja će doneti konačnu odluku. A u prešedniče. Ha? Šta se ovde desilo? Iz prostog razloga neko nije glasao, da. Zato što? Dobro, evo ga, idemo da čujemo Šabana Šaulića koji nije dao glas ni jednom ni drugom. Izvoli Šabane. Evo ovako, momci, dobroveče prvo. Dobroveče. Dobroveče. Ja ne znam ovo, šta se ovo dešava, da li ste vi gladni, žedni, umorni. Ja ništa ne mogu da, a da ne kažem da je to, meni to toliko prosečno, da to nešto ničije me ne dotiče. Pogotovo me je broj 2 momak iznenadio, koji je uvek pevao odlično ovog puta, ja ne znam šta je ovo. To je tako loše bilo pevanje da je to strašno. Od džeja je bilo i falša i svašta nešto, i urnjeva za ritmom da bi bio tačan. Nekako si se provlačio. Ovo čudna jada, odmah u startu si napravio grešku. Odmah. Čudna jada, nigde ga nije bilo. Nešto drugo, pa si valjda jurio ritam. Da ne bi ispao. Tako da mi to nije bilo dobro. Da ne kažem za Denisa. Denis je pevao ala Mile, nešto. Ali opet je to nekako zbrda zdola. Nije mi to bilo to. Nije to bilo ničeg lepog da bi me taklo. Možda su te takve pesme. Mila ima mnogo lepših pesama. Možda da si neke druge izabrao. Možda bih se malo i odlučio za tebe. Međutim, ovo mi nije bilo. Ali i jedan i drugi ste mi bili baš prosečni. Pa, pretpostavljam da je Denis uzao kilo dole, kilo gore, što je to sad ovako trenutno najveći hit. Bolje da je zvizno još jedan kilogram, bar dva da bude pa. Dobro, Bosanac, izvoli. Pa ja sam glasao za obojicu.
iz razloga koje ću navesti. Prvo, prvi, pa drugi. Imali smo prošle godine jednog pevača koji se zvao Nenad Milevski. On je pevao samo džeja, pa je prošao. Ti sad pjevaš, znači, Mileta Kitića, skidaš u bobu, u dlaku. Pa nemam razloga da ne glasam za tebe kad je tvoja ljubav tolika i ukus se ne treba miješati, jel? Bio si meni dobar, bio si našpanovan, onako imao si energiju, hajde, prži, drži, trileri na mjestu, sve. Da? Samo što jedna stvar, ako budeš i dalje pjevao Mileta Kitića, ja ću pomisliti da ti ne znaš ništa drugo. A ako samo to pjevaš, teško da ću se odlučiti sljedeći put da pritisnem taster kakav god da budeš. Jer ovdje moraš malo i prošarati. Ali nije ti ovo, nije ti greška, ali nemoj je puno insistirati na njoj, na tome. Što se tiče drugog kandidata, tebe sam glasao iz prostog razloga. Znači, tebi sam glas dao zato što si Džeja otpjevao fenomenalno. Hvala. Tako je. Čak ono što se ne čuje prva u gitari koje je pravio matricu, ti si to vrlo lijepo pojurio i nisi se dao zeznuti. Bravo, majstore. Pjevao si Džeja na svoj način i tako se pjeva. Zašto? Zato ako si kopija, ko što je on kopija, vrlo brzo će postati monoton, dosadan i neinteresantan. A drugu pjesmu, moglo je to mnogo bolje, kalkulisao si sa intonacijom zbog one visine, sve karte si bacio na drugu strofu, ali nisi ga salio kako treba, pa si se provukao kroz igle ne uši. Bravo, još jednom obojci, ja sam i glasao za vas. Dobro. Eto. Ana? Što se mene tiče, momak broj 2 je prelepo otpevao pesmu Nedelja, Džeja. Tako si dobro rasporedio snagu. Tako je to krenulo tiho, pa je onda ta pesma dobila, jel, u refrenu baš snagu koju treba. Što se tiče ove druge pesme, mislim da si pevao Bešlićevu verziju koja nije ona izvorna, originalna, jel tako? Čiju si verziju pevao ovo Čudno jada? Pa nema tu verzije, Ana. Pa ima. Mislim da je Bešić malo skratio taj Čudna jada, pa odmah upada ne, u... Ne, tako odnos... je matrica. Mi imamo tu matricu, mi damo... Inače, logično bi bilo da taj početak, da to malo bude duže, ali ćemo tako promeniti je matricu i produžit ćemo da oni mogu to da ispevaju onako kako je Šaban rekao. Tako je. Zato je to ispalo malo nespretno. Nespretno. Što se Denisa tiče, meni si odličan bio u obe pesme. Imaš tu neku dobru energiju. Čudnu, ali dobru. Dopada mi se. Neobičnu. I dobro pevaš pesme od Mileta Kitića, ali se bojim da ćeš nam brzo dosaditi. Ne mislim ništa ružno. Ma, bar jednu pesmu za meni nekim drugim pevačem, ovo si dokazao da odlično radiš. Odlično pevaš pesme Mileta Kitića i to je fakat. On je rekao ovako, ja, brate, pevam Mileta Kitića, vi ako ćete glasiti, ako nešto ne morate. Je li to rekao? Tako, kažem. Kad je to rekao? Prošlog puta. Tako je meni rekao. A i prošlog puta je to rekao. Ček da čujemo Denisa, molim vas. Ajde. Sad opet Denisa. Ajde, Denise. Imaš 5 minuta, ajde. Puno je 5 minuta. Pa ti znaš i 15 minuta pričaš, ali evo, ja ti dajem, ajde, minut. Prvi put kad sam pjevao sam Šerifa, pa se nije svidilo. Nije bilo to, dobro, da. Nije bilo dobro? Nije. Dobro. Pa sam pjevao Ipčeta, Ahmedovskog, pa nije bilo dobro. Pa išao sam ono da pjevam striktno što mi leži. Dobro. I čuo sam direktora da kaže pevajte samo ono što vam leži. Tako je. I ja pevam samo ono što mi leži. Dobro, super, izvinjavam se.
E, idemo, Viki, brzo. Mile Kitić, meni se to sviđa što ti radiš. Hvala. I pevaj Mileta Kitića, volim i ja Mileta Kitića, ako ti to leži, to je super. I ti si meni hit ovog takmičenja, znaš? Hvala. Jer me uvek lepo razveseliš, uvek se lepo provedem. A to je to, to je to. Pozitivan si lik. Ja sam rođen pozitivan. Ovaj, pevaj, da. Samo druže, veruj mi, kad ti žene to kažu, jel one više vole Kitića nego Mileta? Pa to je to, to je to, to je to. Samo imam jednu grešku da ti kažem. Kad pređeš u falset, znači kad pevaš punim glasom i kad pređeš u falset i prvi i drugi put si odlazi u faloš. Znači ako skidaš Mileta Kitića, onda to radi onako kako on radi. To je to što se tiče tebe, a što se tiče Jasmina, Jasmine, ti lepo pevaš i sve je to u redu. Ovog puta mi se nije dopalo. Nešto ja se tu nisam pronašla. Nisi prosto zadovoljio moje kriterijume. Džeja, na početku si bio falš, imao si poprilično falševa tu kod Džeja i jednostavno to meni nije danas bilo kako treba. Ali verujem da ćeš u baražu to popraviti. Dobro. Kandidat broj 2, sećaš se šta ti rekla Jelena Karleuša prošli put? Sjećam. Dobro, Jelena, izvoli. Momci, dobro veče. Dobro veče. Veče. Ajde, krenut ću od Denisa. Denise, ti, čim se baviš ti, inače, sem pevanjem? Pa usisava prašinu kući, šta briše, pod... Jer to nezgodno pitanje, ne treba da te pitanje. Pa nije normalno, radim sve ono što svaki čovjek radi, normalno. Dobro. Bori se za život. Dobro, to super, je to. Super. Ja mislim da bi ti u ovom poslu, od ovog posla muzičkog, mogao lepo da živiš. Hvala. Pa zato... i živim. Pravo da vam kažem. Jer mnogo pjevam i tako da uz to i bavim se i nekim drugim poslovima, ali dobro, nije sad. Ti ovako deluješ čudno. Ti deluješ... Opet čudno. Da, ti si čudan dečko. Pa ja sam samo normalan čovjek. Ne, ti nisi normalan, ti si čudan. Ali, je to jako dobro u ovom poslu. Ti si jako ubedljiv u tome što radiš. I tebi se veruje u tom tvom ludilu koje sad mi gledamo, ti si original. Ti u sebi imaš nešto sirovo, ruralno, seksi. I meni se sviđa čak i taj tvoj stav. Pogotovo tako kad raširiš noge, to je meni jedna slika neverovatna. Ali, ako je show biznis posao gde moraš da budeš original, ti si svakako original. Odličan si pevač i to što radiš samo tako nastavi. Bravo. Hvala. Kada je reč o Jasminu, Jasmine, ja nikada nisam čula. Inače, kada neko peva Džejove pesme, to je velika klopka i uglavnom svi padnu na Džejovim pesmama zato što ili moraš da otpevaš kao Džej, a to je jako teško, ili moraš da otpevaš na svoj način, a za to moraš da budeš veliki pevač. E, ti si prva osoba u mom životu koja je otpevala Džejovu pesmu na svoj način savršeno. Bravo. Hvala puno. Ti nisi imitirao Džeja, ti si na svoj način doneo. To je bilo emotivno, divno. Meni se to jako dopalo. Sa druge strane, Čudna jada od Mostara grada, smatram da ti je bila niska matrica, da si ti sigurno za to mogao više, da bi pukao u onom gornjem delu bolje i da bi dao još više energije i emocije. Ja znam da ti to možeš. Predivna ti je boja glasa. I kad je reč o onome što je Saša na početku rekao, da li se sećaš šta sam ti ja u prošlom krugu rekla, ja ću se sada uz jedno izvinjenje tebi ispraviti. Ti meni izgledaš kao Sean Penn iz Najboljih dana. E, to je. Tako je. Ti si isti Sean Penn. Da. Dečko izgleda kao Sean Penn iz Mlađih dana. Yes. Tako je. Što bi Jelena rekla da Sean Penn izgleda kao zvonar. Biti Madonna? Da. Ko će mu biti Madonna? Jesi oženjen? Nisam. A, dobro. Pa ima 22 godine, znači, sa takvim pevanjem, što bi rekli, ja za Adilu uvek kažem, svaka bi mu dala, pa evo sumnjam da bi tebi odolela bilo koje. Dobro. I sada čujemo Mariju.
Ovo će biti interesantno sada. Ma, zaboravila tvoj sam miljeniki što... ljubimac je došao... Denis Lajsna. Jel smo Lajsna rekli prošli put? Jeste. Ja ne mogu Lajsna da popamtim šta ste sve rekli, ali nema veze. Nije to bitno, bitno je da smo mi zapamtili tebe. Hvala. E, to je imen bitno. Marija se najviše radovala tebi kad te videla na spisku, pokazala da mi je papir i rekla vidi ko nam dolazi. Hvala. Vidi, a šta Denise su ti rekli tvoji tamo kad su čuli da ti Marija rekla da si Denis Lajsna? To je Jelena rekla. To dobro, je Jelena rekla. A šta si ti rekla? Ti si rekla da je luda? Ja sam morao da prevodim. Jer ljudi isto znali šta je Lajsna i to je to. Pa kako si im preveo, Denise? Kako si preveo? Šta si rekao, Denise? Pa ni danas dan ne znam šta je Lajsna. Vidi, Denise, činjenica je da ti to što pevaš, pevaš jako dobro i da ti se veruje. Hvala. Hvala. Ovo je lud. Ti si show. Ti si show, ti, ako nastaviš da prolaziš... Možemo mi da se družimo s tobom? Možeš posle da dođeš na još... Pa razmisit ću malo. Nismo više tvoj nivo, a? Ti si sad zvezda. Ne ideš s nama u grad. Pa razmislit će, rekao ti je čovek da će razmisliti. Možda i neće, da. S Marijom da, s Jelenom ne. Izvini. Čekaj, Denise, a zašto si to rekao? Zato što imam svoj stav. A što? Ajde, objasni mi svoj stav. Pa zato. Ko mene gotivi, ja normalno idem za njega. Vi me niste prošli put gotivili i to je to. A jesam ja glasala za tebe prošli put? Ne. Ovo što si mu se zamerila. Čekaj, a hoćeš... Ja tebi, ja Mariji i tebi želim divan provod u gradu. Nemojte da me zovete kada suhapsi neko... Nema problema. Zbog nečega. Nema problema. Neću se javljati na telefon. Marija, prijatno i svako dobro, Marija. Želim ti svu sreću u gradu sada. Čekaj, gde se družiti sa Šabanom sad? Da završim. Dakle... Činjenica je da to što ti biraš da pevaš je nešto u čemu naprosto najbolje plivaš i najbolje znaš, ali moram da se složim. Postoji jedna velika istina u svemu tome da može da se desi da nam to malo stvarno dosadi. Ti jesi lud, ti imaš dijagnozu, ti jesi interesantan, ti dobro pevaš to što pevaš, sve stoji. Samo nekako daj malo nešto drugačije. Kao malo nešto. Razumiješ? Pa napravit ćemo nešto, nema problema. To je to. A što se tiče Jasmina, meni se dopala pesma od Džeja. Ti si to korektno i lepo doneo. Ova druga pesma jeste onako uslovno rečeno koska zbog tog ritma koji je takav napravljen da se to sve uganja na pravim mestima, ali si se izborio sasvim, sasvim korektno. Hvala puno. Pevaj ti, druže moj, ono što tebi najbolje leži, a oni ako hoće neka glasaju, ako neće ne moraju, obojica idete u baraž pa ćemo vidjeti šta će bude. Ajde. Hvala puno.